Ovo je jedan snimak za nasilj tehničku, da posle ne ispadne da ja ovo nisam uradio. Ovo je moja kreacija i ja ću sada demonstrirati da to radim. Nit prekida, nit nešto, to je baterija, to je prekidač. Sad sam ga ugasio, upalio, ugasio, upalio, ugasio. Snimi mene. Evo, nasilj, to sam ja Marko Trvinjac i očekujem peticu za ovo.